U potrazi za autentičnim lokacijama koje bi oslikala vreme u kojem je živeo Toma Zdravković, filmska ekipa promenit će nekoliko gradova. Razlog zašto je Prijepolje izabrano za snimanje filma je Dom kulture. Prijepolje je izabrano zbog ovog Doma kulture koji je jedan od najlepših iz epohe i on nam igra Dom sindikata. Pošto je Dom sindikata umeđu vremenu renoviran, a ovo je zaista impozantna i građevina i stvarno divan objekat. Snimamo pa nekoliko koncerta Tome Zdravkovića. Sam početak filma je ovde, onda njegov prvi solistički koncert i onda onaj niz koncerta 20 koje je on napravio rekord faktički, napunio 20 domova sindikata za redom i to je ušlo u anale kao rekord svih vremena. Toma Zdravković važio je za najvećeg bojema jugoslovenske scene, zvali su ga Princ Tuge. I baš prenošenje te emocije je najveći izazov za celu ekipu. Osnovni neki zadatak koji sam ja sebi postavio je da film ima onu emociju, onu boju i onaj ton koji imaju pesme Tome Zdravkovića. Da otprilike ono što bude pesme Tome Zdravkovića kad ih slušamo, da otprilike imamo taj isti neki sličan osjećaj da gledamo film. Naravno, to je jako teško da su te pesme legendarne, ali eto, tako smo, to smo zacrtali. Uloga Tome Zdravkovića poverena je glumcu Milanu Mariću, kome je najveći izazov da prenese emociju i autentičnost Tome Zdravkovića. Jedan od glavnih light motiva ovog filma, između ostalo što ćemo pratiti taj koliko toliko biografski deo života Tome Zdravkovića, mada se ne oslanjamo previše sad na to, jeste suštinski nešto što mi mislimo da je obeležilo Tomu Zdravkovića, a to je to nešto što on ima u sebi i on ima jednu pesmu koja postavlja to u pitanje. Ona se zove Šta je to u meni, što se zove Tuga. E, tako da smo mi negde se uhvatili za tu tugu da probamo da li da odgovorimo na pitanje šta je to u njemu ili da postavimo neko drugo pitanje u vezi te tuge, kako živeti sa tim. Pored Tome Zdravkovića u filmu će se pojavljivati mnogi poznati iz tog vremena, poput Silvane Armeulić, Dragana Nikolića, Predraga Živkovića Tozovca, Bore Todorovića i drugih. Mi u filmu nemamo sa Tomom, kako bi rekao, stalno neke dramske scene ili tako nešto, ali smo stalo tu kao neka ekipa, Tozovac, Lepo Lukić, Kalezić i tako dalje, i onda je to vrlo interesantno, kad god se pojavimo stalno neko veselje ili kafana. Oni su bili veliki prijatelji i ono što ja znam je da su bili dosta različiti, da su u nekom smislu bili antipodi, a da su se jako voleli. Meni je to nešto što je to, je meni onako bitno. Oni su se upoznali sticajem okolnosti dok su bili još mladi, 60-i neke godine, i njihovo prijateljstvo je počelo u kafani. Toma, kao i svaka velika i ostvarena ličnost, nisu bili, ne mogu kažem, teški ljudi, ali su bili jako teški za razumeti ih, jer oni su imali neke svoje tuge, imali su neke svoje radosti. Ovo je neka 82. godina, ja? On je već davno otišao od kuće, počeo da pravi karijeru, a ona je došla da gleda neki njegov koncert, tako da to je ta scena koju smo snimali i sad ćemo snimati to kad ona sedi u publici i kad on njoj peva tu pesmu o majci. Svoju ulogu u filmu pevač iz Prijepolja Aco Pejović nije želao da otkriva, ali je istakao značaj Tome Zdravkovića na njegovu karijeru. Ja sam negde i odrastao na toj njegovoj muzici, ako pričamo o narodnoj muzici. Slušao sam svaku muziku i pevao i svirao, ali u školi sam svirao klasiku, rock'n'roll sam ovako svirao, a onda sam zavoleo kafanu i Toma je prvi bio koji je i danas ostao neko koji je ostao ozbiljan trag na mojoj karijeri, u smislu i te pesme koju sam prvi put, za divno čudo, pošto znam zaista sve njegove pesme, za divno čudo prvi put sam je čuo baš ovde u Prijepolju, u Domu kulture. Režiju filma potpisuju Dragan Bjelogrlić i Zoran Lisinac. Scenaristi su Nikola Pejaković, Dragan Bjelogrlić, Zoran Lisinac i Maja Todorović. Za muziku je angažovan Željko Joksimović, koji je ujedno i drugi producent.